Ima li još pitanja? A ti? Šta ćeš ti ovdje? Eskadrile! Mirno! Čitava kozara je u obruču. A šta možemo? Valja braniti iz bjegova. Ali! Odmah sada još večeras. Preko rijeke. Tu se još nekako može provući. Zašto baš tebe šalju ponovo? Ako si ti stvarno želiš i seliš odavde, ja ću ti kupiti šta god poželiš. Jer ti si mi sin. Što se nisi javljao? Pa nisam mogao, bio sam u biznisu, nisam imao vremena. Mladenci, dobrodošli, srećno. Jedno je to što je bilo, a drugo je ovo sad. Ko je prav, pravi, a ko je kriv, kriv je. Ja mislim da bi taj Hamlet treba biti jedan pozitivan drug, rukovodilac. Ne može on tu te biti princ prestolonaslednik, šta ti ga znam ki šta je bio, rečemo, kralj Petar. Dobro govori drug Mačak. Taj drug što je pisao Hamleta nepravilno postavlja. Kralj Petar je jedno, a Hamlet